Beskrajne rasprave se vode o tome da li uništava naš organizam ili je zapravo koristan. Teško mu je odoleti i nije slučajno što se za lepe stvari govori da su slatke kao šećer. Evo i pet podataka koje možda niste znali o šećeru. Šećer se prvo smatrao začinom, a ne zaslađivačem. Kada je prvi put dopremljen u Englesku u 12. veku, šećer se smatrao začinom kao cimet, džumbir, origano i neki drugi. Privilegiju da ga koriste imali su samo bogati, ali nisu ni oni imali velike zalihe šećera. Nekada se koristio kao lek. Postoje zapisi iz Iraka u 9. veku u kojima se kao lek navodi šećer pomešan sa raznim praškovima i začinima. Britanski doktori su takođe koristili šećer u medicinske svrhe, šećerni prah je služio između ostalog da se reše problemi sa očima. Preterane količine šećera mogu da vam povećaju broj bora. Dame, obratite pažnju na ovo. Naučno je dokazano da šećer u vašoj krvi smeta kolagenu u vašoj koži. Prevedeno na narodni jezik. To znači da sa većom količinom šećera na vašem licu više i brže se prave bore. Postoje mnoge vrste šećera. Postoje i vrste šećera koje nisu slatke. Naravno, postoji i brown šećer. Engleska elita je nekada koristila šećer da pravi i Sneška Belića kada nije bila zima. Naučnici dalje rade na tome da od šećera naprave prirodno gorivo. Takođe, preliminarni testovi su dokazali da vam šećer smanjuje kognitivne sposobnosti. Koliko god da je sladak, razmislite o svemu ovome kada sledeći put uzimate nešto sa šećerom.